Zdravo Darko, stigao si do finale, jesi spreman? Nisam kao što vidite. Ali bit ćeš. Nisam spreman, ali bit ću uskoro. Evo, posljednje pripreme su u toku, odlazim u garderobu, u šminkirnicu, a potom i u produkciju da se izdogovaramo sve šta je kako, da se ozvučim, da se spremim i da se upoznam sa protokolom čitave noći. I jedva čekam da se krene, kreće vrlo, vrlo brzo, tako da pripremite se za nešto više od sat vremena, sat i 15 minuta. Pre dve godine bio je susret Janjuša i Takija koji si ti vodio, da je bio žešći sukob, da tako kažemo. Da, i dalje se pamti, prepričava. Tako je, šta očekuješ, šta će biti ove godine, interesantno? Pa ne znam, bit će interesantno, na primer, čuo sam da dolazi Ermina Pašović kao podrška Ivana Marinkovića, s druge strane tu će biti kuma Milena Kačavenda, Jaca Bulić sa Anine strane, mislim da će tu doći do nekog možda neprijatnog susreta, jedva čekam da vidim roditelji, porodicu Sanje Grujić i Marka Stefanovića, da li će tu doći do nekog prijatnog možda razgovora i upoznavanja ili do nekih čarki, koga još tu imamo, pa da, tu je Taki, tu će biti Carev otac, tu će biti Janjuševi. Susret Slovenke i Slovenka. Cara. Pa mislim da će Slovenka biti suzdržana onako koliko bude mogla ove noći, da će se ona tu javiti, da će sve to biti pristojno i primereno, međutim vidjet ćemo da li će tako zaista biti i narednih dana, mada tenzija je uvek u superfinalu nikad veća i možda ih i ta tenzija navede možda na neke grublje, nadam se ne, reči ili reakcije. Hvala ti, srećno večeras, pa se vidimo posle. Hvala i gledajte Pink, sve što propustite, sve iz minuta u minut, znate sami možete pratiti na Pink.rs-u, ljubim vas, ćao.